Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, Patrijarha Pavla, drugi deo. Počeli radovi sa druge strane mosta. Mosta koji vodi prema Miljakovcu. Kao što sam rekao, samo je pitanje vremena, pitanje dana kada će radovi da krenu. Radovi su krenuli. Svima onima koji govore da će to biti za 5 godina, za 7 godina, za 10 godina i tako dalje, došao sam da dokumentujem. Radovi su krenuli, kao što vidite, znači sa ove strane. Tamo već polako se zahuktava, sad ćemo proći da pogledamo kako to već sve uživo izgleda. Kao što vidite, iza mene, znači radovi i ovde počinju polako da dobijaju svoj intenzitet i smisao. Naravno, nema nikog nadrično, zato što je 6:30 uveče, nisam želeo da dolazim u vreme radnog vremena, dok ne budemo mogli da radimo snimke iz drona, da vam prikažem kako to već sve izgleda. Da ne bi ni remetili, naravno, velika je gužva ovde i tako dalje. Hvala vam puno na komentarima, hvala vam puno koji zapratili moj kanal, hvala puno svima koji podržavaju sve ovo što radimo. Idemo slikom sada, trenutno vraćamo se, da vam prikažem sa lica mesta kako to već sve izgleda. Hvala puno još jedno. Kao što vidite, šine su povađene. Zajedno sa ovim konstrukcijama drvenim koje već, to su pragovi ovi šinske, kako već ljudi to kažu. Vidimo cev, vidimo da je cev ovde iskopana, da je urađeno i da je cev vraćena na svoje mesto, da je već postupak, što se kaže, završen. Evo, mi smo bili, znači, na ovom mostu, kao što vidite, i ovde smo snimili, znači, taj prelaz koji je bio srušen, koji i dalje srušen, naravno, koji nije u upotrebi. Znači, odatle pa pravo u smeru gde vam pokazujem, su radovi išli i dalje rade se, ali su bili zaustavljeni s ove strane, nije krenuo. Sada je i s ove strane to počelo da se radi. Kao što vidite, kolektori za vodu koji idu na glavnom putu. Evo, to je ono što sam rekao, znači prelaz gde je nekada bio stari most koji je srušen. Evo, svi koji poznaju ovaj put prema Miljakovcu, sad ću prikazati slikom, to je ovaj put dole. Evo, kao što vidite, sada pogledajte, znači gradilište dobija i drugu stranu smisla, znači u daljinu već 200 metara je počelo da se gradi, da se zida. Vraćamo se na stranu, pokažem samo kako izgleda taj seme pre glavnog puta. Evo, vidite. Mi ćemo ići tik uz put da ne remetimo saobraćaj. Evo, kao što vidite, cevi zajedno sa nekim priključcima. Zašto su, stvarno ne znam. Prvi put vidimo ovo. Veliki intenzitet saobraćaja je ovde. I bit će prelepo kada budu radili duple trake zajedno sa tramvajima, jer će automatski osloboditi i puteve, zašto će ljudi tramvaj moći da stignu do Novog Beograda i nadalje gde već treba na posao. Kao što vidite, gomila radova predstoji. Vreme je, naravno, ali bitno je da se pomerilo sa mrtve tačke. Bitno je da ovde sada svaki dan, u toku radnog dana, možete da pretekne po minimum 100 ljudi na ovom terenu koje rade različite poslove. To je ono što je najbitnije. Da se krenulo, da se pokrenulo. Jer određeni ljudi kažu, a pa to traje već 5-6 godina, to traje. Dobro, traje. Ok, naravno. Ali bitno je da se kreće, da vidimo da se nešto radi. To je najbitnije.
šta da vam kažem, ja volim to. Eto, idemo da prikažemo još malo od prošlog puta. Evo, kao što vidite, bitka sa cevima je ovdje dobijena, što se kaže. Premostili su sve. Velik je posao, duga je trasa. Ovdje ima, pa ja mislim, preko 3-4 km. Ako ne i jače. Treba to sve uraditi. Ali verujemo u naše građevince, tako da... Evo dokaz da srpske firme rade. Betonjerka Čačak. Kao što sam ranije rekao, 97% radova u Republici Srbiji trenutno izvode naše firme. Gde se normalno pokriče cela industrija. Znači, ovo je neka centralna cev koja mora da se zameni, vidite da to sve propušta. Evo ga, put, to je znači put prema Miljakovcu, gde su nekada išli. Evo, kao što vidite ovde, trenutno cevi nove postavljene. Bulejar Patrijarha Pavla. Jedan od najvećih projekata koji će biti u ovom delu grada. Uporedo ide sa mnogim velikim projektima u gradu, kao što smo već prikazali Cara Dušana pod brojem 1. Pa onda sada mnogo ulica na Novom Beogradu koje se asfaltiraju, koje se rade. Pored recimo Starog Merkatora radi se neki prilazi, recimo da može se pretrči ulica pa se stave pravlje. Pa onda recimo pored Ada Mola što se stavi, pravi se ovaj, kako se kaže, ovaj pasarela. Pa onda da ne govorimo o Beograd vodi i tako dalje. Znači veliki projekti, stvarno veliki projekti. Treba mnogo strpljenja za sve ovo, ali opet kažem, ja sam jako strpljen čovjek što se ovoga tiče, jer očekujem da će ovo biti mnogo lepo za godinu dana. Ja verujem što se završi sve i da ćemo svi biti ponosni na ovaj deo grada, to jest na naš Beograd. Kao što sam ponosan na celu Srbiju što i dalje, što se zida i normalno idemo svi nekako napred. Hvala vam puno, hvala vam svima, opet da se zahvalim koji podržavate moj rad, što mi dajete dobre predloge. Naravno, trudim se da budem još bolji, trudim se da ispoštujem sve otprilike što imate da mi kažete, naravno, i zamerite čak i ono što mi ne zamerate. Hvala
što posećujete redovno moj kanal. Biću još bolji, obećavam, sa mnogo novosti i tako dalje. Hvala vam puno. Sa ovim kadrom našeg prelepog voza, išaranog ali lepog, završavamo ovaj naš snimak. Lajkujte, zapratite. Svako dobro.